Radost u tvom srcu i duši, veselje, osmeh na tvom licu, to su naše želje. Da kraj sebe imaš drage ti ljude i ovaj dan nek srećan ti bude. Luna, srećan rođendan, žele ti Draginja i Dušan Radanović. Hvala! Zaboravila sam, tata, puno te volim, mnogo mi nedostaješ i ne brini se. Vraćam se uskoro. Hvala, naravno, veliki pozdrav Draginji Dušanu. Dušanu, mnogo mi znači što ste mi poslali vi čestitku. Čekajte me. Čekajte nas i držat ćemo sve ovo i vidimo se uskoro. Svijetno sjećam ti rođendan i vas mi